Šta se ono u daljini sjaji? To su sablja i šlem koji su stajali na Skenderbegovoj glavi. Aha. Evo ga. Stigli smo. Evo me u Bečkom Velkom muzeju. Došao sam u posetu kod svoga čukundjeda Đorđa Kastriota Skenderbega. U stvari, došao sam eto, u posetu da još jednom vidim njegov mač i njegov šlem. I došao sam ovde da pregovaram sa upravnicima ovog muzeja vezano za povraćaj ove imovine koja je oteta nama Kučima, Drekalovićima, tako, i uopšte nama Srbima. Tako da diplomatskim putem rešimo ovaj problem oko vraćanja otete imovine i napravio sam dobar dogovor. Ljudi koji vode ovaj muzej su rekli da će da nam vrate ovaj šlem i ovaj mač čim se obnovi teokratija u Srbiji. Dakle, ljudi, dovodite se u red pod hitno da obnovljamo teokratiju. Inače, prethodnih dana imali smo tribine u Preševu, u Bujanovcu. Je li tako? U Preševu ima jako puno Albanaca i pravili smo razgovor pre svih Miša Vacić, predsednik Srpske desnice, naravno uz moju pomoć, da se u Preševu, gde živi oko 90% Albanaca, da se tamo otvori muzej Skenderbega, pošto Albanci kažu da je Skenderbeg njihov nacionalni heroj. Mi nemamo ništa protiv toga, mi isto kažemo da je Skenderbeg naš nacionalni heroj, tako da oko stvari oko kojih se slažemo treba da se ujedinjujemo, tako da se u Preševu ili u Bujanovcu može u jednom i drugom gradu da se napravi muzej Skenderbega, mogli bi tamo da budu izloženi ovi originalni eksponati Skenderbega. Međutim, onda su ovi neki goveđi mediji skočili da huškaju ljude, da navodno se tamo nešto Srbi i Albanci svađaju. Ne, pravi Srbi, pravi Albanci su braće, ako da Bog, uskoro ćemo da napravimo zajedničkim snagama muzej Skenderbega, tako našeg nacionalnog heroja, jednih i drugih. Tako da, evo, samo da vas obavestim da su razgovori protekli u najboljem redu. Znači, čim se obnovi teokratija, oni će ovo da vam isporuče. Sve, znači, tamo nema potrebe da se ratuje, sve se diplomatijom završava, fino, kulturno. Dakle, ako da Bog, u Preševu otvaramo muzej Skenderbega, možda u Bujanovcu, može u svim gradovima, ja nemam ništa protiv, da svi uče ovom velikom junaku. Eto, toliko od mene za sada. Pozdrav iz Beča. Vidimo se.